Hrvatske, a 4 dana kasnije u Kardifu na stadionu Macija tokom konferencije, te predlažem da odmah pređemo. Pa ne, nije bio uslov, pošto smo se mi dogovorili već i pre mog odlaska u Lisabon. Posle utakmice smo se vidjeli svi zajedno u restoranu sa svim momcima koji su tamo i razgovarali smo u vezi njegovog povratka i to, i njemu je bilo mnogo drago i meni isto da se vrati, tako da, da smo brzo došli do dogovora. Iako sam i danas u nekim novinama pročitao, u Alu, je li Alu? Jeste. Da. Da je on postavio kao neki, kako se kaže to? Uslov kao da će da se vrati, ja mora da igra sigurno, da bude u početnih 11, tako da je to velika glupost, pošto sigurno niko od reprezentativaca to nikad nije rekao, niti me pitao, pošto oni znaju kako ja razmišljam, o čemu je to. Znači, to da se desilo do toga, ne bi nikad ni bio pozvan. Ali, mislim, i taj momak, taj novinar, što je to pisao, nije se ni potpisao. Znači, kad je toliko sigurno, mogo i da se potpiše, pa da vidimo šta i kako je. Ali dobro, to su gluposti. Uglavnom, važno je da smo se dogovorili da se vratio nazad u reprezentaciju. A sad vidit ćemo sve šta i kako je, ko će da igra, kako ćemo da igramo, i to sve imamo 5 dana vremena, tako da vidimo sve formu svih igrača i daj Bože da prođu i ove jučerašnje, ove današnje utakmice, da se niko ne povredi od tih pozvanih igrača, pa imamo vremena da se spremimo dobro za ta dva meča. Pošto se tiče Mitrovića, dobio je udarac pa je izašao zbog toga, ali nije nikakav problem. Čuli smo se odmah posle utakmice, tako da nema nikakvih problema. On će sutra da dođe, pošto je otišao u Brisel. Ne može još da igra, ali je sutra će da dođe i redovno će da trenira. Ako se ne povredi na putu od Brisela do Beograda. Tako da je sigurno tu. Što se tiče Stojkovića, znamo svi, ja sam sa Stojkovićem pričao i pre utakmice sa Kolumbijom, pošto on u tom momentu nije imao klub. Imao je klub, Partizana nije branio, zato ga nisam ni zvao u reprezentaciju, pošto kako za njega, tako i za sve ostali igrače koji nisu u prvih 20 koji igraju malo, sigurno ako imamo neki drugi izbor da ih nećemo zvati, tako da je i on znao dobro šta i kako je, ali isto tako sam mu rekao, ako počne da brani to sve, da će biti pozvan. Vidim da je počeo da brani i branio je odlično, bez obzira na rezultate Partizana, tako da je ponovo na spisku. Pa dobro, on je već iskusan golman, znači naučio na to i sigurno mu to nije prvi put da će da bude nešto, ako bude bilo nešto. Tako da je navikao na to, on je već pre toga igrao, ja mislim protiv Iraca u Beogradu, tako. Kad je manje više bila isto tako atmosfera protiv njega, ali dobro tu, dok se rasporede sve zvižduci, malo na Stojketa, malo na Toleta, malo na mene, bit će tu za svakog ponešta, tako da se nadam da će igrači da budu ostavljeni sa strane, tako da ćemo da podelimo to, bit će lakše. RS, kao i pozivom call centra Fudbalskog saveza Srbije. Pa dobro, svaka utakmica priča za sebe, tako da sigurno niko nije očekivao da će Hrvatska da izgubi od Škotske u Zagrebu, iako to u fudbalu je sve moguće. Što se tiče utakmice sa Liechtensteinom, opet pobedili su 3-2, tako. Tako da, oni su veoma čvrsta ekipa, što su dokazali, nisu bez razloga na drugom mjestu u ovoj našoj kvalifikacijnoj grupi. Oni su osma reprezentacija na svetu, tako da o njihovom kvalitetu sigurno ne treba mnogo da se priča, pošto svi znamo šta i kako je, ali isto tako i mi znamo za utakmicu u petak da imamo sve mogućnosti i da ćemo sve da učinimo da probamo da ih pobedimo. Jer mislim da mi, u suštini, bez obzira na rezultate koje smo imali, ali po onom što smo prikazali na terenu, da igramo bolje od hrvatske reprezentacije. Ali u fudbalu nikad ne može se kaže sa sigurnošću neko ako igra bolje može da pobedi. Tako da je sigurno reprezentacija za svaki respekt, ali što ne znači
da ne mogu da se pobede. Pa Trajković je bio pozvan, ali sigurno za ova dva meča, pošto sam rekao da u ovim kvalifikacijama sad u ova naredna tri meča neće biti pozivan niko novi. Prema tome, Rajković je bio tu prošli put protiv Kolumbije, ali Rajković u svom klubu nije ni među prvi 20 zbog nekih drugih razloga. Tako da sam zvao Maksimovića koji je već bio tu u reprezentaciji, koji je trenira, koji je prošao cele pripreme, na klupi je imao, pričao sam s njegovim trenerom u Italiji, mnogo je zadovoljan s njim, tako da što se mene tiče, mislim da je, osim ako već nije pozivan Rajković, pošto nije ni među prvi 20, normalno da je pozove Maksimović, a za Trajkovića ćemo vidjeti. Ne znam, protiv utakmice, protiv Japana, ako bude bilo dotle do toga, ako se on bude nastavio dalje da igra, ili ne znam, možda kad dođe neki drugi selektor pa da ga zove, ali za sad ove tri utakmice u kvalifikacijama sigurno neće biti nijednog novog ime. To ne možemo mi da znamo šta će da bude. Ja bih samo htio da pozovem da ljudi dođu što većem broju na stadion Crvene zvezde i da podrže te mlade momke, pošto ja mislim da su oni to zaslužili. Sigurno da mi, nama se nikad nije desilo da igramo protiv neke reprezentacije, bilo koje, na gostujućem terenu i da navijači te zemlje, te reprezentacije zvižde ili navijaju protiv svoje reprezentacije, a to se kod nas nažalost dešava, tako da nikad nismo dobili neku prednost tako sa neke druge strane. U suštini mi uvijek dajemo neku prednost našim protivnicima, nismo toliko baš jaki da možemo da im damo te prednosti. Prema tome, nadam se da će da ljudi dođu u što većem broju na stadion Zvezde i da će podržati te momke. Znači što sam i rekao, da ne treba da zvižde. Ako se završi utakmica pa ne budu bili zadovoljni rezultatom, ne budu bili zadovoljni igrom, onda mogu da zvižde, ali pre utakmice i toku utakmice mislim da treba da se podrži ta reprezentacija, jer ti momci sigurno ima dosta njih kojih možda to ne utiče na to, ali ima mnogo više ostalih koji sigurno ako budu osjetili podršku sa tribina, sigurno mogu da im mnogo više. A isto tako i suprotno, ako ne budu osjetili podršku sa tribina, da mogu da daju mnogo manje od onoga što uobično daje. Tako da bi to moglo da bude veliki problem, ali ćemo se spremiti igre momke i na to. Tako da kad izađu na teren da razmišljaju samo sebi o svoje igre, ne tomo šta će da se desi na tribinama. Svako od nas normalno želi i nada se da će da protekne sve u najboljem redu i da svi ti ljudi koji budu došli na stadion, koliko ih bude bilo, ne znam, ali da budu u svoju reprezentaciju do kraja utakmice. Sigurno da sportska sreća treba da se zasluži i mi sve radimo na tome da bi zaslužili, ali kao što ste vi sami rekli i kao što se vidjelo i na nekim utakmicama, nismo imali te sportske sreće za razliku od nekih drugih reprezentacija. Ali ne treba da se samo oslanjamo i da se pravi na to, da se razmišlja o toj sreći sportskoj, da ćeš da imaš, da ćeš da nemaš. Znači svako od nas treba da da maksimum svoj. I svakog dana na treningu i svakog dana na utakmici, a verovatno će to jednog dana da se vrati. Sad kad će da se vrati, to stvarno ne znamo. Tako da, važno je da svi mi imamo čistu savest i da znamo da smo sve napravili što smo mogli i što smo trebali i da smo dali svoj maksimum. Sad neki put je taj maksimum manji, neki put je veći. Sve zavisi od forme igrača i od svega toga kako se odvija utakmica. Ali sigurno da nismo imali sreće, to da. A sad kad će da se promeni to i da će da se promeni, to ne znam. Pa dobro, sigurno da je Laza, pored svojih godina, da je jedan od ključnih igrača u našoj reprezentaciji, zato što ima različite karakteristike od svih drugih igrača. Sad je počeo da daje golove, tako da je sigurno to mnogo pozitivno. Gledao sam ga i utakmicu prošle nedelje kad su igrali pro tog Gil Vicentea i sigurno da su naša tri reprezentativca, jer od početka igrao samo Macić, ova trojica su bili na klupi, ali kad su ušli njih trojica, preokrenuli su rezultat. Tako da mi je to bilo mnogo drago. I Laza je u tih 25-30 minuta što ima još dve šanse i dao je na kraju gol isto. Juče je isto dao odličan gol, tako da se nadam da će da nastavi tako. Pošto on po svojim karakteristikama i po igračkim kvalitetima koje ima, on ima mogućnost za svaku utakmicu
da dođe 2, 3, 4 puta u šansu. Sad zavisi od toga koliko će da daje golove to. Kao što vi sami znate, to smo rekli i ponovili 1000 puta, da mi svakoj utakmici imamo, stvaramo šanse. Ali dođe do toga pa ne damo gol, znači nemamo tog finalizatora, ali sigurno da Laza po svojim karakteristikama može to da bude, tako da se nadam da će nastaviti putem i da ide sve bolje i bolje. Kako igrati protiv njih? Mi imamo svoje principe igre koje sam rekao, bez obzira na protivnika, bez obzira gde igramo, šta igramo, kako, mi imamo neke naše principe igre koje sledimo i koje igramo stalno tako. Svaku utakmicu se ponešta može da se promeni, to sve. Tim u glavi, da, od 8-9 imam, još dvojicu treba da vidimo, ali to ćemo da vidimo ovih 5 dana, sve treninge, to je šta i kako je. I sigurno da imamo, kako da kažem, ideju i način kako možemo da ih pobedimo, pošto to se sve zna. Znamo da oni nas mogu da stavaju problem, znamo da mi njih možemo da stavimo problem. Sad zavisi od toga kako će se stvari odvijaju na terenu i šta će, kako će da bude, ali sigurno da ćemo da radimo na tom kao što smo i od uvek i pre i posle toga što ćemo da radimo. Znači, da upoznamo igrači, ako se svi znaju, sa karakteristikama i problemima koje možemo da imamo i problemima koje možemo da im napravimo.